Molim našeg uvaženog gosta, gospodina Milenka Jovanova, potpredsednika Srpske napredne stranke, da nam se obrati. To se nadajte. Bane Ivković kaže, da, Arbor rekao sve, pa sad nemam šta da kažem, to... Popustite se, jedno 45 minuta. Nekoliko utisaka imam. Naravno, ovaj divni skup koji zaista impozantno deluje i nije ovo sad nešto što želim da vam kažem kao dobar gost, nego zaista to mislim. Ali film koji smo pogledali, ne da malo čas, koji nam pokazuje dve stvari, koji nam govori dve stvari. Prvo, koliko su glupe i bespotrebne svađe unutar naše stranke, između toga ko je kad došao, ko se kad pojavio, zašto je došao ovaj, zašto je došao onaj, da li će onaj biti tamo, a ja ću biti vamo. Jer kad pogledate koliko posla ima, pa nas nema dovoljno i svi da se aktiviramo 24 sata, ne možemo da završimo sve ono što je propušteno u prethodnom periodu. I zato stranka mora da bude otvorena. Vrata moraju da budu otvorena za sve one koji žele da uđu, žele da pomognu i žele da svojim radom doprinesu da Srbija izgleda lepše i drugačije. I hvala Bogu što je Darko Glišić sreo Aleksandra Senića tog dana i na tome što je Aleksandar Senić danas ovde sa nama. To što neki ljudi ne mogu da shvate, i o tome su pričali Zoran Babić i ja malo često, da je bolje u timu koji je prvak Evrope u fudbalu biti i rezerva na klupi, jer si deo ekipe i deo tima, i koji kažu, ako ja ne igram celu utakmicu, makar ne postigao ni jedan gol, da Bog da ispali u treću ligu, onda takav čovjek apsolutno ne treba, ničemu ne služi, i takav čovjek ne može da vodi ni stranku, ni opštinu, ni mesnu zajednicu, ništa. Jer taj ne vidi dalje od sebe i svog interesa. Sa druge strane, gde smo potrošili vek, braće Srbi i sestre Srpki? Da je nama u 21. veku sreća i radost zato što smo videli asfalt. 40 godina čovjek čeka asfalt. To je 78. a za tvoje godine rođenja, dve godine prije što se ja rodim. 40 godina čovjek čeka asfalt. A to vam je i odgovor zašto Srpska napredna stranka. Zašto je Srpska napredna stranka danas ta politička snaga koju ljudi veruju? Pa zato što rešavamo sve ono što 40 godina nije rešavano. Sređujemo ono što 40 godina nije sređeno. Popravljamo ono što su drugi upropastili. Otvaramo ono što su drugi zatvarali. Zato nam ljudi veruju. I zato to poverenje nikada ne smemo da izigramo. Jer ako to poverenje izigramo, onda će se povećati onaj loš osjećaj koji ljudi imaju kad kažu ovde nikada neće biti dobro. Ovakvim radom, kakav je pokazao Senić u Rači, i radom Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke u državi Srbiji, mi vraćamo ljudima nadu da u ovoj zemlji vredi živeti, vredi ostati, vredi se boriti, da bude bolje mesto za život i nas i naše dece. Ako ono što 40 godina niko nije pogledao danas funkcioniše, onda to daje nadu da je moguće da će u budućnosti biti bolje. I jeste bolje. I samo onaj ko ne želi da vidi, ne vidi da je bolje. I bolje je u svakom delu Srbije. I ovde kod vas u Šumadiji, i gore kod mene u Banatu, i u zapadnoj Srbiji, i na jugu Srbije. Nema kraja Srbije u kome Aleksandar Vučić, kome Aleksandar Vučić nije pomogao, gde se neka fabrika nije otvorila, gde se neka radna mesta nisu otvorila, gde se neki putevi nisu sredili i izgradili. Dakle, u svakom delu Srbije se nešto dešava. Ali na nama je da se u narednom periodu borimo. Da nam se više nikad ne desi da 40 godina neko čeka put. Da bismo to postigli, moramo da sačuvamo stabilnost. Jer vek smo izgubili, i evo odgovora na ono pitanje, u ratovima u 20. veku. Počeli smo sa balkanskim,
Završili smo sa NATO bombardovanjem i NATO agresijom 99. Vek smo proveli u ratu. Vek smo proveli tako što smo ginuli i tako što smo uvek kretali od početka. Nama je potreban dug period stabilnosti, mira i ekonomskog razvoja. Taj period može da ostvari samo Srpska napredna stranka. I to smo pokazali delom. I danas to jedinstvo naroda, snagu i stabilnost oličava Aleksandar Vučić. I zato vaš rad u Rači jeste podrška Aleksandru Vučiću u onome što radi i ono za čega se bori. Na samom kraju, budući Aleksandre da su i u filmu hvalili to što si radio, budući da su i u predstavljanju već otprilike rekli da si najbolje rješenje za mesto predsjednika našeg opštinskog odbora ovde u Rači, želim unapred, evo pre glasanja, da prekršim tu demokratsku praksu i da ti čestitam i da ti poželim puno uspeha u radu, da nastaviš ovako kako si radio i do sada, jer je važno da svaki kamen tog mozaika koji se zove Srbija prati ono što radi Aleksandar Vučić. I ne sme da bude ni jedna tamna mrlja, ni jedan taman kamenčić u tom mozaiku, jer i tako nismo uspeli u onome što smo naumili, a to je da Srbija bude jača, snažnija, samostalna i suverena država. Želim sve najbolje, nije 45 minuta kao što sam rekao. Želim sve najbolje, želim puno uspeha. Zahvaljujem se gospodinu Milenku Ivanovu.